Može. Ja sam Jelena Tinska, sada ćete vežbati sa mnom jogu, ja ću vam pokazati par osnovnih vežbi koje morate raditi svaki dan ili ako ne, bit će vam loša aura i neće je vidjeti na fotografiji. Pustite glavu dole. Onda na teme, ne smijem se pomera vrat. Ruke gore, ja ne mogu pričati. Nazad, noge se dižu pod pravim uglom. Je vidiš? Evo No, sad ću ja dođem sa strane, samo pod pravim uglom. I to je Jelenko, a ja idem Jelenko. s ove strane da snimim. Ajde. Kako izgleda Ne konačno? bude to posljednja vežba. Dobro. Pokazujem. I unazad? Polako nazad. Da dođe nazad. Ovo iz dupeta u glavu da se vrati na svoje mjesto i gore. Koji sad želite vežbu?